svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Za danas vam pravim specijal za 1000 subscribera, ali još neću da vam kažem šta je. Danas sam tu sa Anom. Ana je moja imenjakinja, tako ona? Da. Spremamo vam nešto, a ako hoćete da znate šta, ostanite uz nas. Ćao! Ćao! Gledalcima, ovdje sam da podržim mladu vrašku balerku i da uđeš u prvi tim. Ali opet moramo da testiramo malo tvoje sposobnosti. Opa! Opa! To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio i nadam se da sam, pošto sam se mnogo potrudila za 1000 subscribera, mi sad jedemo, kažem. Hvala mi se, Lujeta. Jedemo, gladnjale smo od, koliko smo išli kroz Knez, 4 puta? Da, da. 4 puta i da. Pa mi se vidimo u sljedećem videu. Puno Ani, mojoj, što, zovemo se u zini, što... Mi je bila kameraman. Ćao! Ćao!